50 evra po osobi na lutri automobil, jedu se prase i ćurka, svuda je lumpera, igranka i žurka. I dok u ovom momentu trećina stanovništva vadi šampanjac, podsjećamo vas na one koji nemaju ni snage ni razloga da slave. Pa ajde da kažem, pa ne slavimo. Mislim, ne slavimo novu godinu. Čisto onako je da kažem, u 12.00, ako čujem vatromete, probudim ja njega i ustanem, gledamo kroz prozor i to je to. U suštini jako, jako teško. Zato što sam ja samohrana mama koja živi sa devojčicom sama od 5 godina i zato što prosto finansijski nisam baš dobrostojeća. Praznici novogodišnji već faktički znači od 31. decembra, pa da Boga mi to se protegne i do 9. 10. januara, su dani kada smo mi bukvalno sa baš onim totalnim osjećajem praznine. Sa tri izuzetne žene uspeli smo da uradimo mala, a u stvari velika dela. Od mene je sve počelo. Ja sam Irjana. Ja sam Mina. A ja sam Marijana. Mi smo tri M. Ovo su neverovatne životne sudbine, nimalo svečarske. O Duškovoj, Ljiljaninoj, najvećoj ljubavi i najvećoj patnji te 2016. godine pisale su novine. Njihovu ćerku i njihovu četvoromesečnu unuku ubio je njihov zet. Njih dvoje osuđeni na život, u međuvremenu su se razboleli i ostali potpuno sami. Uvek je bilo veselo, znači nama je muzika treštala bukvalno 31. decembra pa do tamo tih narednih nedelju, 10 dana, nama se nije, imali smo muzičku liniju koja se nije gasila. Niste išli na večanje? Nismo imali s njegove strane pristup. On vam dakle nije dozvolio? Pa ćerki je rekao da ne može. Ali ona je živela u nekoj nadi da će ona njega popraviti. Znači da će ga preokrenuti, da će smanjiti te njegove odlaske u kafanu, pijenje alkohola, da će stvoriti neku vrstu savršenog braka ili ne znam šta. I tako da završilo je to kako je završilo. Kad su nam rekli tu tužnu vest, rekli su iskreno nam je žao, vaša ćerka je ubijena. Muž je pitao, a dete? I ona je rekla, nažalost i dete je ubio. Bukvalno im je po onim nalazima patologa, bukvalno im je skoro odvojio glave od tela. Znači jedno i drugo. Jer rez je bio nekih 10 cm, znači ono, sad vi vidite recimo ćerkin vrat i detetov vrat. Deteto 4 mjeseca. Sahranjene su zajedno u kovčegu. Da li ste nekad došli u situaciju da sebe krivite što je niste na vreme izvukli? I danas dan. I krivim sebe dok sam živa, krivit ću. Odno Bože, dođi u vama sutra. Ja sam Svetlana Sučević, imam 28 godina, majka sam 16-godišnjeg dečaka. Sad sam trudna, čekam drugo dete, termin je u februaru. Na prvi pogled ovo je idilična porodična atmosfera. Brižna majka, lepo i zdravo dete.
Ali u ovoj priči nema ni prvog ni drugog oca. Ovo dete sa 6 godina zbog trauma i dalje ne može dobro da govori. Tu gde žive, ništa nije njihovo i najduže će moći da ostanu još godinu dana. Pa iz Kraljeva sam, došla sam pre 11 godina u potrazi za poslom da se osamostalim. Bivši suprug mi je bio, da kažem, 3 godine u zatvoru. Ja sam se porodila umeđu vremenu dok je on tamo izdržavao kaznu. Međutim, kad je izašao iz zatvora, desio se to taj, da kažem, poslednji fizički, da kažem, kontakt gde on mene pretukao. Ja i sin smo otišli u sigurnu kuću. Bili smo tamo 3 meseca. I da kažem, tad nam kreće borba za život. Deda Mraz je u Svetlaninom životu više puta zakazao. Prošlo je 3,5 godine od izlaska iz sigurne kuće, gde se pre par meseci, da kažem, upoznajem sa jednim čovekom u kojeg sam se zaljubila. Bilo je, da kažem, obostrano. Bilo je sve super, desila se neplanirana trudnoća. Međutim, do pre 2 meseca on se povlači. Kada Svetlana izađe iz našeg smeštaja, njoj je potreban posao, njoj je potreban krov nad glavom, njoj je potrebna neka sigurnost. Ja apelujem da poslodavci stvarno moraju da imaju jedan poseban stav prema ženama koje su u toj situaciji. Da su uslovi idealni, Svetlana bi sa svojim sinom drugačije dočekala praznik. Njih dvoje žive u gnezdu za mame, privremenom smeštaju za one koji nemaju podršku porodice, niti imaju od čega da žive. Proslavili bi možda eto, u porodičnoj atmosferi. Sad šta bi mu kupila? Kupio bi mu bicikl, to mu je, da kažem, baš želje. Ovako je ostaje ona surovija realnost, ali i nada da će nova godina doneti bolje momente. Ne samo da će u 2022. biti majka dvoje dece, već se iskreno nada da će i njena primarna porodica moći da joj oprosti na tome. Da li imaš neku poruku za oca, za majku, za brata i sestru? Imam poruku samo da eto, znaju da ih bez obzira na sve, bez obzira šta sam ja uradila i sve to, da ih jako puno volim i da sam ponosna što imam eto, takvu porodicu. Bez obzira kako je sad ispalo, veruješ da bi mogli da ti oprosti? Verujem da bi. Nekada nije dovoljno da radite ni dva posla. Kako to uspevate kada ste u kući samo vi i vaše dete, zna svaka samohrana majka. Ovo je Gordanina priča. Ovo je moja devojčica Milica, juče napunjala 5 godina, ide u vrtić Filenjak. Jako voli da se druži, inače jedna dobra devojčica, pametna. Ustajem jako rano, otprilike u 5 sati mi svaki dan zazvoni sat. Vodim dete u vrtić, idem da radim dva posla. Trudim se da obezbedim, da, uopšte mi nije bitno koliko nešto košta, bitno je da dobija neke sitnice i da je zdravo i srećno dete, da odrasta u normalnim uslovima. Njih dve uspevaju da obeleže praznike, ali da bi to bilo i skromno, Gordana mora mnogo da radi.
Pa, izgleda tako što zajedno kitimo Jelku, veselimo se, kupimo neke poklončiće, isto dobri ljudi koji su u obroku za porodicu mi doniraju. Naše porodice nisu slučajno odabrane. Zapravo su jedine koje su pristale da budu deo ovog projekta javno, ni ne znajući da se njima priprema iznenađenje. Svojim pojavljivanjem mislili su da se odužuju najhumanijoj porodici koja je godinama sa njima. Upoznajemo vas sa mamom i njenim ćerkama, ženama koje pune 4 godine brinu da niko ne ostane gladan. Uvek ću rađe podeliti nego ja pojesti. Jer taj zalogaj koji ja pojedem, a znam da neko dete gladuje, samo ovdje zastane. U ovu misiju Mirjana je ušla sa idejom da povremeno pozove na ručak svoju prijateljicu koja se u tom momentu rasvela. I onda smo organizovali neku nagradnu igru na Facebooku. Pravili smo neku pitu i jogurt i jedna porodica osvojila nagradu. I to veče mi stiže slika dece koja jedu tu pitu i poruka mame: hvala vam, moja deca večeras imaju šta da jedu. I mene to jako pogodilo da čovjek oko sebe ne primeti takve stvari, a ima ljudi koji gladuju. Priča je prerasla u nešto mnogo veće i ozbiljnije. Mislim, kada sednem i počnem da mislim o tome, wow. I često nam ljudi kažu, mislim sad ovo zvuči malo, ali kažu svaka vam čast, vi nemate pojma, ovo niko do sad nije uradio. Mirjana, a onda i njene dve ćerke, mesecima su kuvale i nosile obroke porodicama. Danas imaju udruženje i to samo zbog činjenice da žele da im pomognu i pravni subjekti. Da što više njih izvedemo na put, po znacima navoda, to bi bilo divno. Godinama ovo rade potpuno volonterski, a ljudi koji im se javljaju za pomoć čine to tiho i zbog stida, najčešće putem prijatelja. Ne bude to odmah s početka. Prvo oni, da kažem, ispipaju teren pa da vide da su stvarno ostanu anonimni i tako, pa nam se onda javi. Praznici su posebna priča. Pojavi se mnogo onih koji nemaju, ali i mnogo onih koji žele da pomognu. Odlučili smo da deo darivanja budemo i mi. Zaista je lepo i komano ovo što radite godinama i ne samo da smo to primetili, nego želimo i da vam pomognemo. Prva televizija i emisija Eksploziv žele sa vama da učestvuju u jednoj prazničnoj kupovini, pripremi obroka i podeli pakete za socijalno ugrožene porodice. Zdravite i zdravite. Bukvalno da to bude sve od mesa, jaja, sve bude mlečni proizvodi, namirnice koje oni mogu da naprave prvi doručak, večeru, ručak. Mi imamo oko naših 200 porodica koje gledamo da nekako opskrbimo kad god možemo i kako možemo. To su nam stalne porodice. Jest. A imamo i one koje, kako da kažem, koje nam se obrate za jednom ili tipa za, doplate. Ili doplate, da. To nisu porodice koje su nam na spisku, nego su porodice koje nam se jave. Jesu tako, mislim. Da li neko pored vas ipak ikada može da ostane gladan? Mi ne bismo voljeli to. Da, to nam je valjda najveće. Jeste. Najgore je kada se jave da je dete gladno. Tu odmah reagujemo. Znači, ako nemamo ništa od namirnica, iz svoje kuće ćemo skupiti paket, sigurno. Da se dobra dela nadovezuju jedno na drugo, potvrdila nam je i direktorka marketinga marketa u kom smo kupovali. Naša pomoć udruženju se ogleda u donaciji namirnica. Dakle, nismo želeli da ih ograničavamo na bilo koji način, već jednostavno omogućili smo im da dođu u naš market, u naše prodajno mesto, da uzmu sve što im je potrebno od namirnica, a to prosto kasnije ide na naš račun i to je to.
U našoj priči Nova godina se bliži i trenutak je da iznenadimo porodice. A, ja! Danas mi je rekla Mina da se dešavalo kod njih da oni ljudi koji potražuju pomoć onog dana kad se zaposle i kad čvrsto stoje na svojim nogama, što želimo i tebi da jednog dana doživiš, obrnu taj krug pa oni budu ti koji pomažu drugima. Da li možemo to da se, tome da se nadamo? Možete. Nadam se ja. To bi najviše voljela, da stanem na noge i da krenemo, ajde, kažemo i mi da pomožemo drugim porodicama. Znate kako, zahvaljujući ovim ljudima nama na neki način srce zaigra od toga, zato što znamo da je neko tu, da postoji neko ko misli na ljude kao što smo mi, koji su nam bukvalno ostali bez najrođenijih na ovom svetu i kojima praznici jako teško padaju. Hvala. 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 Se jako ste me iznenadili, da, i baš mi je drago i jako se prijatno osjećam od kada ste došli. Da, super. Ja sam Ako se još uvek pitate kako vi kao pojedinac možete išta da promenite, neka u 2022. to bude pitanje koje nikada sebi više nećete postaviti.